Mi smo na jednom slatkom mestu, da tako kažem, domaćica Ivana Kostić se neće naljutiti, krenut ćemo najpre priču odakle je to i poteklo, od mlekarske škole dr. Obren Pejić, koja je otvorena za novine i eto, odlučili su se u ovoj školi da između ostalog njihovi učenici stručnu praksu pohađaju i ovde, a čućete zašto je i kako je došlo do ove saradnje. Pre Ivane razgovaramo sa profesorom Radoslavom Pejčićem, koji predaje stručne predmete u Mlekarskoj školi sa domom učenika, dr. Obren Pejić. Profesore, dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro. Ja sam probao da dam neki uvod. Stručna praksa, zaista se vaša škola trudi da pratite trendove, da eto, deca uče, pa ajde reći ću, od najboljih, da to ne bude samo nastava u školi, nego eto, da pohađaju i ovako i uče neke nove stvari. Tako je, u našoj školi praktična nastava zauzima jako visoko mesto i trudimo se da naši učenici, pored dobrih teoretskih znanja, ponesu i veštine kroz praktičan rad koji obavljaju u našoj školskoj radionici, pekari, poslastičari, ali i kod naših socijalnih partnera. Od neke davne, sad već 78. godine, pored obrazovnog profila mlekar, mi imamo jednu široku paletu obrazovnih profila vezanih za tehnologiju hrane, pa tako, eto, tu su nam i pekari, poslastičari, koji sa uspehom, znači, savladavaju veštine i teoretska znanja u školskim klupama i našoj školskoj radionici, ali, eto, i ovde u ovoj sjajnoj poslastičari Nugatelina, sa kojom imamo zvaničnu saradnju od ove godine, mada vlasnica Nugateline, naša bivša učenica Ivana Kostić, je naš saradnik niz godina unazad kroz žiriranje na našim stručnim skupovima i takmičenjima koje naša škola organizuje. Tako da sad, eto, u ovom sjajnom prostoru naši đaci dograđuju svoje znanje i veštine u segmentu poslastičarstva i to će im sigurno pomoći da sutra mogu da se osmele, odluče za svoj korak u privatno preduzetništvo, da, znači, pored toga što mogu da se zaposle, znači, u širokoj lepezi različitih radnih organizacija koje se bave proizvodnjom hleba, peciva, kora i drugih prehrambenih proizvoda vezanih za brašno, normalno da taj segment, znači, unaprede i sa poslastičarstvom kroz program koji se radi ovde u Nugatelini. Pored Nugateline, Ivana, eto, ja znam za Rafaelo, za još neke takve radnje, Rekord, nekog ću sigurno zaboraviti, ali ćete se vi setiti, ovde nisu vaše učenice, profesorka, vi ćete pomenuti, ali eto tako, deca imaju tokom nedelje i ovakve časove. Ko je Tako je, još tu uključen? tu su moji kolege, Marijan Tenasijević, Žarko Stojanović i drugi koji pokrivaju i ovaj segment, znači, tehnologije pekarstva i poslastičarstva. I normalno, jedan deo praktične nastave đaci obave u školi, u školskoj radionici, a, znači, nakon toga malo te svoje veštine proveravaju i sa profesionalcima na terenu, pa evo, kao što ste pomenuli, tu su i poslastičare Rafaelo i Rekord, ali i Maxi Diskont pekara i Marmil pekara i pekara Stojanović i mnogi naši drugi socijalni partneri sa kojima imamo sjajnu saradnju niz godina unazad i gde deca obavljaju praktičnu nastavu. E sad, malo da ovo bude reklama za vašu školu, pominjete i pekaru Stojanović i Marmil, sve su to nekako vaši učenici, neke mesare, i to da ne zaboravimo, jer imate i taj smer, ljudi koji ovo gledaju, odnosno roditelji dece, treba i to da znaju da zaista vaša škola, eto, pruža mogućnosti da se po završetku krene i u neki samostalan biznis, i vidimo po ovim imenima da su to uglavnom uspešni ljudi. Pa tako je, znamo da naša škola pokriva i segment prerade mesa i normalno prerada mleka kao
onaj osnovni, bazični, na osnovu koga škola i nosi naziv, i eto, ta tradicija traje 75 godina, i veliki broj naših bivših đaka je danas veoma su uspešni majstori u svojoj struci, u ovim segmentima koje smo pomenuli, ali i sjajni preduzetnici, vlasnici firmi, ove ljudi koji zapošljavaju puno naših sugrađana. Pre neku godinu smo dobili priznanje gastronomska destinacija broj 1. Veliki doprinos svemu tome je verovatno dala i naša škola. Dani hleba, kada to planiramo, znam da je to manifestacija koju vi organizujete. Dani hleba, evo, 11 godina unazad živi manifestacija. To je 1. novembra, negde povezano sa obeležavanjem godišnjice škole. Tako da, eto, na toj manifestaciji okupimo đake iz velikog broja gradova iz Srbije, tu su i naši partneri iz Bugarske, Republike Srpske, pa se tu malo družimo pre svega, takmičimo, izlažemo ono što naša deca uspešno nauče da naprave, i normalno nagradimo one koji su najbolji. Eto, ja se nadam da će ova manifestacija živeti svoj život i u buduće, i dati doprinos da ta postignuća koja naša deca postignu u radionicama našim i kod socijalnih partnera vidi naši sugrađani na jedan lep način. Sjajna ideja, i neka živi, profesore, hvala. Dače će vam pokazati kolega Daniel Kop, Sara, Anja su ovde, oni imaju malo tremu, ali vi ćete gledati Dnevnik, pa ćemo pričati sa njima u informativnom programu. Ovde neki interesantni medenjaci, šta je to već, ali ću ja Ivanu da pitam najpre, lepo je kada vas hvale bivši profesori. Ivana, ti si bila učenica ove škole, završila hemiju, opšti smer, ako ja ne pogrešim, pa pretpostavljam, eto, da je i za tebe ovo novo iskustvo interesantno. Tako je, Boro, ja sam hemičar po struci, ali eto, odlučila sam da se bavim ovim slatkim poslom, i mnogo mi je drago što sam bila deo ove škole, što sam ponela jedna lepa iskustva iz tog školovanja mog, i učila sam nekako od najboljih. Profesor Raša jeste bio moj razredni, i ako smo se lepo družili tada, a sada mi je posebno zadovoljstvo što se družimo i ovako u okviru ove praktične nastave, a posebno sam onako srećna što sam ja tada učila u to vreme od najboljih, a sada deca koja dolaze ovde na praksu, trudim se da nauče nešto novo, da izađu odavde iz ove radionice onako sa osmehom, da probaju neke stvari, da dokažu sebi koliko oni stvarno mogu. Ovih dana smo imali učenike sa druge godine, baš su deca od profesora Raše bili ovde, danas su Sara i Anja ovde od profesorke Marije Antansijević, i zaista jedan divan rad profesora sa ovom decom, jer su deca došla baš onako lepo spremljena, sa lepim, onako teoretski su potkovana, a ovde ćemo mi malo praktični deo da usavršimo i da im pokažemo u stvari koliko one i svi ovi učenici mogu, jer oni nisu ni svesni koliko mogu da sami nešto odradi, da naprave. Dođu sa dobrim znanjima, ali eto, ovo je sada praktično tvoj posao, torte, kolače, recepte, to je lako naučiti, ali ovde vidim i ovo pakovanje, neke neobične stvari, magnetići, šta je ovo, ukrasi, priprema za novu godinu, deca, eto, i to uče, to pakovanje, i ambalaže, važno u današnje vreme. Imaju šta da nauče? Imaju, boga mi, ja se trudim da budem drugačija, uvek da unesem neku novinu. Mi smo imali, evo, recimo, i problem sa tim pakovanjem pre par dana. Ja sam im pokazala kako se to radi, oni su probali, nisu uspjeli iz prve, ali su nekako bili svi uporni. Pogotovo sam, posebno sam na Saru ponosna, jer je ona do samog kraja sama onako se trudila da upakuje, ali nije ni malo lako. I celofan oni mrda i kliza se, i nije uopšte prosto to odraditi, ali deca su stvarno baš onako uporne, i pokazala su i mene i sebi koliko mogu. Ja se trudim da bude uvek i neke drugačije, da budu dekoracije, i to neko pakovanje bude drugačije. Pratim neke te savremene trendove, mora, znači to je takav posao, kreativan je, tako da moramo da se prilagodimo i nekim novim stvarima, i ja mislim da uspevam u tome.
Ja se izvinjam gledalcima, prešao sam na ti, ali poznajemo se s Ivanom. Čuli smo od profesora, bila si dobar učenik, a kakav si poslodavac, si stroga prema deci. Deca redovno dolaze, vidimo lepe uniforme. Ovo je ozbiljna nastava. Iskreno, ja sam prijatno iznenađena sa decom i sa radom, sa decom, zato što deca dolaze na vreme. Jako su fair i korektni u radu, svaki zadatak koji sam njima postavila, sve su znači ispoštovali, sve su odradili do kraja. Toku prošle nedelje u blok nastave sa drugom godinom sam imala jedno jako onako zanimljivo iskustvo. Deca su posle određene prakse, nisu želeli da idu kući. Tražili su da rade još, da ostanu ovde, što je meni posebno drago, zato što nekako osjećam da ta deca ovde se lepo osjećaju i to je moj cilj. Znači da oni odavde odu sa osmehom, da ne dolaze, eto, čisto reda radi, idemo na praksu i to je sad neka od njihova obaveza. Zaista se ovde i lepo družimo i trudim se da sa njima popričam i o nekim drugim stvarima, da ih nekako motivišem da budu i redovni u školi, da pišu te neke svoje dnevnike, da malo slušaju profesore, jer mnogo će im kasnije značiti. I ne samo ta praksa, već i celo to školovanje u školi kasnije će im značiti i za dalji život, a i za dalje školovanje. Jasno, možda malo probijemo i termin, ali lepe teme, samo za kraj da pitam, jedna novina, dobila si sertifikat medenjaci nugateline i u prodaji, čini mi se u Marmilu, da ne pravimo nekom reklamu, ali zašto da ne, i to je lepa novina, taj sertifikat. Tako je, danas sa deklaracijama je jako lako raditi i pogotovo kad se dobiju te deklaracije može u neku širu proizvodnju da ide u i ti medenjaci, ali i da se prodaju tim maloprodajnim objektima. Trenutno se naši novogodišnji medenjaci nalaze u supermarketu kod pijace Marmil. Kasnije ćemo proširiti to na ostale supermarkete, tako da sam ja zaista srećna što eto i ljudi koji ne znaju za ovu radionicu mogu eto odu u prodavnicu i da vide na licu mesta kako oni izgledaju, stvarno su pravi nakon novogodišnji lep. Lep su i poklon, mogu da se stavi u paketiće, a mogu, boga mi, kao ukras za jelku da budu. Eto, lepo, pogledajte i na Facebooku kako izgledaju torte iz nugateline, njihovi proizvodi, ovo prelepo izgleda, rekao sam Ana, mi ćemo kasnije razgovarati malo i sa Sarom i Anjom, profesore Ivana, hvala, i eto, Ivanu smo poznali kao dobru vilu, kao preduzetnicu, nadam se da će u budućnosti biti uspešna, a sada i kao profesorku, da se ja tako našalim. Deco, hvala i vama. Eto, Ana, toliko za ovo jutro iz kuće Nugatelina.